Svi kažu borimo se za ravnopravnost polova, tako je, slažem se. Pred Bogom je svako ličnost. Tačka. Ne pričamo o drugim stvarima, samo o tome pričam. Greh žene, greh čoveka, isti ti je. Lenjost, gordost, uobraženost, prelest, bezobraznost, ugovaranje, pljuvanje, vređanje, bludničenje, poročnost, sve isto, muško, žensko, svakome će suditi. Biće pokajnici ili nepokajnici. Ćao. To je ravnopravnost polova u našem slučaju. I tu kod Boga nema diskriminacije. Nije on rekao odvojit ću muške od ženske, nego rekao bre odvojit ću ovce od jaradi. Znači dobro od loših.